da. Nije isto bila 2-3 dana. Znači nisi u pravu. Znači čim nam se jesmo, onda ti nisi u pravu. Ne može da ti budeš u pravu, mi nismo. 2-3 budžeta ste vi bile dok niste naše tuske. Ne, ne, nije tačno. Nego ti, nego ti. Nije tačno, nije tačno. Nego ti napadaš nas. Ne ste mi rekli ujutro. Znao da će biti potpuno okej. E sad, aj malo vam je to, nego sad ne daj nikako. Ona tebi danas govori, ko će ti biti omiljena? Ti bude kogod hoće. Dobro, ja već znam ko će biti omiljena. Ja sigurno neću biti. Ne, ja znam. Ja sigurno neću biti. Ne bitno zbog toga, nego ti kako zavu situaciju za papiku. Ja ti kažem, jer ja ne bih hvala da ti mene izabereš. Ja bih dao budžet nekom ko tebi jebe mater. Ja bih jebao sam sebe. Ko si mi ja budžet? Pa ja kad bi ti razmislio tome, ja kad bi dao budžet. Svakome smo morali svaki da podeli svakome. Ne, ja ti govorim o najvećem budžetu. Ja kad bi dao najveći budžet. Nekom ko je tebi rekao da si kurva, da si ovo, da ti jebe mater, da ti dira. Najveći budžet. Ajde, ne. Moji ljudi koji mene ovdje uvrijedili na svaki mogući način. Milica mi nikad reč ružu meni nije rekla. Moj dragice. Šta mi je rekla za ovo sve? Vrati, Mijane, to je bilo davno, kad mi je to vezano s početom. Pa čekaj, što ti niste rekla onda, kad si ušla Mina je pričala da sam bila kura, to je bilo davno. Što si, što si prešla? Da. Što si ja preći preko toga? Ali ti se s Minom družiš, ti s Minom nisi... Ne, ne, ja ti govorim, ja ti govorim. Meni dragica tu non stop, meni dragica non stop tu, kukuče, non stop mi tu. Pa kukuče, vrata, imaš jedno ti je drugar, jedno ti je kuče. A to nema veze sa budžetom kukuće, nju da, kako je to veze ima? Kako može daš ljudima, najviše, što nisi recimo dala ovome, kako mu ime, kurcu, kako mu ime... Glupa mi Vojke, tu smo... Ne družim se s njima uopšte. Ja sam samo dala budu s kim se ja družim. Vojke, kad znaš, Polja snimala sam u spot. Ali nemam ovde s kog komunikacije. Ali ona mi je non stop što god mi... Ali Vojke, ja da kažem nešto nikad ne bi radio. Ajde, brim, eto, strane ti. Miljane, nisi u pravu. Ma neću se svađam, nisi u pravu. Znači, 30 ljudi ti kaže da nisi u pravu. Kaži, moram da platim, a ne kao zato što smo dobri. Dobro, Miljane, važi. Pa što Bori nisi dao? Važi. Pa. Pusti me te priče. Zato što pere veš. I, a gde Milica? Pričala ili je Zorana pričala za Brzinođiš ti sva vremena? Kad sam ja pričala ili Zorana pričala?
znači ko je još dobacivao? Što me, pa što mene kriviš? Ako imaš problem s nekim drugim, idi priča s nekim drugim. Ja nisam kriva ni za što za to. Ja sam kriv. Još sam lutala i rekla, evo neka ide umjesto mene. Brate. Ja stvarno ne znam zašto napadaš ljude koji ti žele dobro. Ko mi želi dobro? Mi. Koji vi? Jesam ja lutala i rekla da ideš umjesto mene. Ti mi želiš dobro, imala si tri budžeta sa mnom. Jesam ja prošli put izi. On imala tri budžeta sa mnom. Ja vam pojio hranu, što sam ja vam pojio? Prošli put kad je bilo humanitarno. Što sam ja tebi pojio hrane tvoje? Ništa mi nisi pojio hrane, šta pričaš ti čoveče? Kad sam rekla si meni pojio hrane? Jesu pre 30 jaja, pojio sam 10 jaja. Kad sam rekla si meni pojio hrane? Kao šta? Pušiš i nemaš kao dovoljno za hranu i kao ja neću s tobom. Pa nisam rekla si ti meni pojio hranu. Pa ne, zašto da ne? Nego sam rekla zato što ti pušiš, zato imaš da ti si se žalio kako si samo jedan kulen pojio. Ja sam imao hrane. Meni je ostao džak. Pa dobro, ja nisam rekla si ti meni pojio hranu, ja sam samo konstatovala zašto nemaš više. Šta je problem, ne razumeš šta sam ja sad kriva? Sam ti dobio isto 4000, ne razumeš šta sam ja sad kriva? Nisam ne kriva ni za fabriku, niti sam kriva za bilo šta, brate, šta mene napadaš? Ništa, pravo ste vi, ja sam. Nemojmo pravo ste vi, ja znam da sam ja, za druge me ne zanima, to reši sa njom, ona je birala. Ja sam se prva javila, bila, ona je rekla šta ćeš tamo i ukrenula glavu, ja vičem hoću da idem. Bilo je nemoj